Pozdrav dragi youtuberi. Evo, danas ću snimiti jedan video na temu koja mi je mnogo bila interesantna i ranije i uvek, a to je istina. Šta je istina? Znači, eto mene, hvala Bogu, Bog obdario raznim talentima. Uvek sam bio ekstra đak, svestran i tako dalje i sve me zanimalo i teologija i filozofija i sport i umetnost i svašta nešto. I uvek sam težio nekom savršenstvu. I meni jedna profesorka kaže, nemoj Saša da težiš savršenstvu. Jedan moj drug je bio mnogo super sportista, pametan, lep, svirao instrument, ne znam, poslije doživio tragediju, ne znam, ostavio je hendikepiran. Ne zanima me, rekao, ja želim težim savršenstvu jer je tamo dato u Bibliji, kaže, budite savršeni kao što je savršen vaš Otac nebeski. Znači imam pravo da razvijem svoje talente. Isto psiholozi kažu, kaže, koji je smisao života? Pa smisao života je da čovjek razvije sveukupnost svojih potencijala. Znači ono što ti je Bog dao, da se razviješ maksimalno. Kao i u vaspitanju. Ja sam završio, znači, učitelja vaspitača. Znači cilj vaspitanja je svestan razvoj ličnosti. Pojedinca, deteta, čovjeka. Eto. Tako da, eto, šta je istina? Uvijek me zanimala ta istina, Božja istina i tako dalje. Mnogo sam tragao u životu. I evo malo sam se pripremio iz nekoliko uglova da ispričam o istini. Naravno, šta je najčistija i najsavršenija istina, to je Božja istina. Kažem, ja odem kod nekog mog druga, prijatelja koji je u to vrijeme bio student teologije, ali i dečko jako ovako pun znanja i pun neke dobre namjere da pomogne i tako dalje. Ajde kao nešto da te malo uputim, ok, dobro. Odem ja kod njega, rekao, znaš šta, mene rekao samo zanima istina, hoću Božju istinu. Šta? Hoćeš Božju istinu? Kako se usuđuješ? Kao, to niko nema pravo, to je, kaže, to je tu gdje obitava Bog, tu je, kaže, nepristupna svetlost, samo Bog ima potpuni uvid u istinu, znači 100% istinu posjeduje samo Gospod Bog, Sveta Trojica. To je, kaže, nemoguće. Odbi to. Izvinjam se, Gospod, oprosti. Dobro, ako želim maksimalnu istinu koliko je moguće da postignem. Sada malo da proširimo tu temu. Znači, ima jedno interesantno predavanje na YouTube-u, ja sam ranije mnogo češće pratio, sad malo manje, ali uglavnom mnogo videa sam pogledao od monaha Arsenija Jovanovića. Taj čovjek je prosvećeni monah, imao je dosta problema u životu, dobio dar i blagoslov da propoveda, da savjetuje omladinu na razne teme o životu, najviše o rock'n'rollu, narkomaniji i ostalo. Izuzetno čovjek, potkovan, izuzetan besednik. I ima jedna divna beseda, zove se, ukucajte na YouTube-u, od prapočetka do postmoderne, monah Arsenije. Znači, tu je čovjek, što kaže sa teološkog stanovišta objasnio poredak uopšte u kosmosu, svemiru. Znači, šta? Znači, na početku beše Bog, Bog beše reč, kaže ne. Kaže, ne na početku, nego prije početka, prije večnosti i prije ovog zemaljskog života. Znači, u tom nekom savršenom stanju blaženstva, tu je bio Bog, Sveta Trojica, znači njemu niko nije bio potreban, on ima svoju punoću, Bog Otac, Bog Sin i Bog Sveti Duh i tako dalje. I on je iz prevelike ljubavi, znači stvorio prvo duhovni svijet, znači večni svijet, svijet duhova, znači tu su bili anđeli. Poslije se desila ta borba između ovog prvog anđela Lucifera i otpali su, poslije se pojavili demoni i ovi anđeli i tako dalje. To je večno, znači to je duhovni nivo. Znači prvi nivo to blaženstvo da je Bog, nepristupna svetlost, 100% istine i ostalo. Znači to je samo za Boga rezervisano. Van svih kako ja kažem, dimenzija, Bog nepristupni. Onda je večnost, to je večni život. Recimo kad se završi ovaj zemaljski život i posle strašnog suda, ko zasluži, znači sa Gospodom Bogom će biti, to jest bit će u tom večnom životu gdje ćemo se stalno usavršavati i oni koji su bili dobri u dobru, a oni koji su daleko bili zli i slušali, da kažem, ove zle đavole, oni će u zlom nekom stanju biti. Znači, u toj stanju večnosti ljudi će se maksimalno usavršavati, što kaže, ići iz sile u veću silu, ali nikad neće postati kao Bog, tamo Bog gdje stoji u tom nekom svom nepristupnom stanju. Dobro. Znači, večnost. A ovdje sad živimo, to je, znači, prolazi svijet, vremenska dimenzija, znači, koja će, kad dođe taj smak svijeta i strašni sud, prestaće, znači, poslije će biti večnost, znači, i tako da je taj duhovni svijet. Znači, tu je taj monah Arsenije, to zaista teološki stručno, najstručnije moguće objasnio. To je to.
I sad kaže, neki ljudi kao ne verujem u Boga, kako, ja ne kapiram Boga, kako Bog, otkud, ne mogu da ga shvatim, kako da verujem kad ne razumijem, otkud, kako Bog. E sad, jedan drugi kaže, neki duhovni kaže, ne kapiraš Boga, dobro, ne možeš da ga poznaš, da ga razumeš, dobro. A da li poznaješ svaki kvadratni metar zemaljske kugle na kojoj živiš? Kaže, pa ne. Pa čuče, ne poznaješ zemaljsku kuglu na kojoj živiš, a hoćeš Boga da shvatiš koji je sve stvorio, sve što postoji uopšte u svim dimenzijama. Kako? Nikako. Znači, Boga ne možemo nikako shvatiti. Jer to je biće, evo vidite, san Majke Božije, koliko sam god pročitao, izlizalo se. Znači, ovdje u snu Majke Božije je lijepo objašnjeno, tako, opis uopšte šta je vera, kako treba se vjeruje ostalo. Kaže, Boga ne možemo potpuno poznati. On je nedostižan za čovečiji razum, jer on beskonačno prevazilazi ljudsku moć shvatanja. Bog. Pa ipak možemo znati onoliko koliko nam je za spasenje potrebno i koliko nam to on sam pokazuje i objavljuje u Božjim delima u svetu, u poretku svemiru i zakonima koji u njemu vladaju, u našoj duši koja osjeća Boga, naročito u savesti kroz koju nam govori glas njegov. Znači savest, taj unutrašnji osjećaj naš, a najviše u Božjem otkrivenju, objavljivanju i najpotpunije u Gospodu našem Isusu Hristu, Sinu Božjem, koji se radi toga javio na zemlji. Znači, Sin Božji je došao i dao nam razum da poznajemo istinu toga, veli Sveto pismo. Eto vidite. Znači, iz prevelike ljubavi, Bog Otac je poslao svog Sina, Gospoda Isusa Hrista, da ljude nauči kako da žive, kako se ponašaju. Znači, to je taj Bog i to je ta vera pravoslavna, da kažem, koja je sačuvala izvorno učenje od Gospoda Isusa Hrista preko svetih apostola i to je to. E sad, pravimo malo digresiju, idemo na ovako. Tokom, da kažem, svoje mladosti i raznih nekih bolesti, imao sam priliku da upoznam neku čuvenu doktorku Veru Đorđević, doktorku alternativne medicine, suđok, koja je radila suđok terapiju, znači terapiju iglicama. Suđok, to je terapija na dlanu i na stopalima, ali obično se radi na dlanama. Vidite, ovo je kao glava, ovo je kao ruke i noge i ona to tačno po tim tačkama stavite iglice i tačno leče se te bolesti. Međutim, ta doktorka Vera Đorđević, to je žena tako svestrana, puna znanja, puno nekih zanata, puno diploma, sve živo zna. I ja već kad sam tu kod nje dolazio, to je ona, ima tamo tu ordinaciju gdje radi negdje blizu Čačka, tamo Stančići, znači od Preljine još 4 km Stančići. I odem ja tamo i ona mi to radi sa tim iglicama, ispričao šta mi fali. Ali dok mi radi sa tim iglicama 10 minuta, ona je, tačno sam video, prisutna, prati me i razgovara sa mnom. Gdje si sad odlutao? Ja nešto razmišljam, gdje šta? I tako ja vidim žena, stvarno puno mogu od nje da naučim i ja počnu tako da zapitkujem. Pa znate, pa šta želi? Pa reku, eto, zanima me istina. Ne znam, hoću smisao života, istina. I hoćeš istinu? Dobro. Ajde, slušaj ovako ovu priču. A zamisli jednu teglu, jednu praznu, onu, za kuhinju, ok, ako zamisli, dobro? Stavi sad, kaže, kamenje u tu teglu, onako, neke ovako, napuni tu teglu, stavi do vrha, zamisli se napuni. Je li puna tegla? Ako jeste, napunio sam, ok. Pa sad, između tih kamenja, staviš odr na malo sitnije kamenčiće, pa dobro, onako izmučkaj, pa da se popune malo rupice. Jesi uradio? Dobro. Je li sad puna? Pa, jest, u redu, puna je. Dobro. Slušaj sad, znaš onaj sitni pesak iz peščanika, ono sitno, ono. Sad tu dobro pospi, pa dopuni gore do vrha, poravnjaj, dobro, izmučkaj i tako. Je sad puna? Pa ako, jest, sad je, još je puna. Da, sad je puna. Dobro. Slušaj sad, nali dobro vodom, dobro i poravnjaj, napuni sad vodom, sve da potopi. Je li puna? Puna, doktorka. Moj otac se sjetio, kaže, sad možda pošećeriš na vrhu, pošećeriš, pa kad se istopi se šećer, znači to je sad 5. nivo. Vidiš li ti šta kaže, šta je istina? Koliko imaš raznih aspekata istine, punoća istine, razumete? Više nekih, da kažem, mogućnosti. Sve je to puna tegla, ali kako? To je to. Idemo dalje. Kaže ovako, htio neki čovjek, sad je neka priča iz neke duhovne knjige. Kaže, htio neki čovjek da bude kao prozorljiv, vidovit, hoće Božju istinu. Dobro. Molio se dugo, ko zna koliko dugo i ajde kao poslao Bog anđela
hoćeš Božju istinu, ajde kreni sa mnom. Nekad, da li ga je probudio ili ovaj sanjao ili u snu, ili nemam, pa uglavnom krenuo sam, ajde kažem, idemo na put. I krenuše oni tamo negdje gdje su išli i nešto su valjda svratili tamo vamo kod nekih ljudi, oni ih lepo poslužili, tamo već vreme bilo da se večera. I Bog nekako fini ljudi, ugostili ih tamo vamo i lepi sudovi su se poslužili, ono kao da su najveći gosti. Samo onaj taj što je bio, ne znam da li je anđeo, ko je šta je, ali taj u stvari anđeo, samo najlepši sud razbije testno i ništa ni reči, i ajmo idemo. Ovo je čuo, ne smije da ga pitaju, šta je? Krivo mu što tako nas ljudi ugostili, razbije taj najskuplji tanjer, o Bože, dobro. Idemo dalje, kad svratiše posle neki drugi dan, drugi put, kod neke druge porodice isto lepo ugostili, a imaju dete, malo, beba, divno, ono malo u kolevci i to, ništa i njih lepo ugostiše, kad su trebali da krenu, ovi dok nisu primetili, taj anđeo ubi tu bebu i odoše. Ovaj kuću, šta je? Slušaj, kaže, neću više s tobom, šta radiš čovječe Boži? Tako su nas lepo ugostili i ovi prvi i drugi, tamo si razbio najskuplji sud, ovo ubio si im dete, rođeno, ja neću više s tobom se družiti, ko si ti, šta hoćeš od mene? Kaže, slušaj da ti kažem, ja sam poslan od Boga, jesi se molio za Božju istinu da budeš ko Bog, vidovit i 100% i prozorljiv? Pa kaže, jesam. Znaš zašto sam razbio onaj tanjer? Što? Sve je ono bili su stvarno fina porodica i lepo ugostili, ali onaj tanjer je bio ukraden. I nisu se ispovedili, nisu se pokali. To je trebalo se, da bi potpuno porodica bila u blagostanju, ja sam morao da to očistim, da sve to reši. Da. A onu bebu, kaže, šta je dete krivo, tek rođeno, djeca su bezgrešna. Kaže, ne znaš ti, to dete bi postalo teški neki razbojnik, da bi, to bi bila porodična tragedija, daleko je bilo, ti bi roditelji si možda i pobijali, kodna katastrofa, kaže, ja bar sam mu spasao dušu, nekako će se spasti dete i ti roditelji, ja činio sam dobro delo. Joj, dobro, oprosti, hvala Bože, oprosti, hvala ti, nemoj više ići, neću Božju istinu. I gotovo. Znači, ljudi, Božja istina, što kaže, da treba mi da budemo vidoviti svi, Bog bi nam dao, nego to zaista retkima Bog daje, to su samo najjače osobe, najhrabrije. Kaže Sveti Jovan Zlatousti, čitao sam i dosta sam je ljudi čitao, kaže, zašto Bog ljudima nije dao duhovni vid, da vide taj duhovni svijet, anđele, đavole, kaže. Kaže, kad bi čovjek, mi, da kažem smrtni ljudi, kad bismo imali te duhovne oči pa vidjeli, kaže, te demone da se tu pojave, to su, kaže, tako ružna stvorenja, duhovne nakaze, mi bismo, automatski bi nam se lice iskrivilo, toliko bismo zgrozili, ne bismo bili u stanju da kako kažem, da to vidimo, da to podnesemo. Znači, to je teško, mislim, duhovna viđenja, nije to za svakoga. Idemo dalje. Ajmo na filozofije. Sokrat. Smatrali su ga najpametnijim čovjekom u staroj Grčkoj. I htio neki hoću da budem ja pametan, čuo da je sam Sokrat najpametniji, idem kod njega, hoću istinu. Zanima me istina i tako dalje. I obišao do jednog svog kraja svijeta. Došao i kaže, jesi ti Sokrat? Jesam. Ja sam čuo, si ti najmudriji čovjek na svijetu, došao sam kod tebe po istinu. Kaže Sokrat, hoćeš istinu? Da, sigurno, da. Ajde, pođi za mnom. I išli, čuti Sokrat, ništa mu ne priča. Došli do neke rečice, dobro, ajde da se malo gledam. Ajde, nešto tamo rekao, uglavnom, sagni se dole i se sagne, potopi mu glavu i dole pod vodu i ne pušta. Potopio ga, se bacaka otima, drži glavu, minut sigurno. Samo što se nije udavio, vidi već grca, gotov je. Izvuče mu glavu, uze vazduha koliko je god mogao, što kaže, punim plućima. Joj, si ti normalna, kaže da me ubiješ, on Sokratu. Slušaj, brate, jesi tražio istinu? Jesam. Kad budeš želeo istinu, toliko koliko si sad želeo da dišeš, doći će ti sama istina. Si razumeo? To je pouka priče. Nema da li ima još nešto? Ima još nešto isto bitno, onako za kraj.
Čitao sam isto dosta ovako nekih knjiga iz psihologije i šta ja znam. Nisam 100% siguran, mislim da je iz neke knjige od Antoni Demela, možda baš Buđenje ili tako, Novi svijet, tako nešto. Novi dan, ne znam, zaboravim se tačno. Kaže, isto neka priča o istini, kao hteo neki čovjek istinu. I čuje da je tamo neki mnogo mudar starac, sedi ispod drveta, taj kao, pitaj ga, on je mnogo mudar, on će da ti kaže istinu. Dobro? I on kaže, dobar dan, oprostite, mogu nešto vas pitam? Da, izvoli. Kao, ja sam došao, zanima me istina, da mi kažete šta je istina. Hoćeš istinu? I taj starac, kako su ti kao, sedi, a tu pod drvetom je bilo puno lišća, bilo jesen, puno lišća. Samo je taj starac ovako zgrnuo pune šake, ovako lišća. Evo, izvoli, prebroj. Dao mu to lišće. Ko zna koliko je bilo tih listova. Vidiš, kaže, koliko tu ima listova. Samo ovo što sam ja kao zgrnuo. Toliko ima istina. Uslovno rečeno. Mislim, ima mnogo više. Šta je htio da kaže taj mudrac pod drvetom? Taj mudrac pod drvetom je htio reći da svako ima svoju istinu. Svako ljudsko biće. Svako od nas ponaosob. Znači, Bog ima 100% istinu koju samo On zna, jedini On dostojan da ima vlasništvo na tu istinu. To niko nema pravo, znači, i zna se zašto. Znači, da je bio i taj satana, Lucifer je poželeo da zameni, u stvari, da postane Bog, što je nemoguće. Znači, Bog je sve stvorio, ne može niko, znači, niko ne zna ni kako nas je stvorio, ni šta, znači, samo Bog, apsolutno, biće, znači, ono ima 100% istinu. Ali da, stvorio nas je iz obilja ljubavi, da podijeli tu svetlost i radost, znači da ima još bića, koja će da uživaju toj nekoj ljubavi njegovoj, toj mudrosti, večnosti i tako dalje. Sad, svako od nas ima neki svoj smisao života, svoju neku istinu, svoju neku unutrašnji osjećaj. Znači, realnost je jedna, Božja istina je jedna, ali svako od nas kroz neku našu percepciju, kroz neke naše naočare, gleda na tu realnost i to je naša istina. Eto, to je ta priča o istini do koje sam ja, da kažem, toku dosadašnjeg života došao. Tako da eto, što rekao Sokrat, ako želiš istinu, zaista je kao da dišeš, doći ćeš do nje, nekako će ti doći. Eto, ajde sada malo da kažem, povežem sa ovim mojim, pošto sam snimao taj video vežbao, znači ja sam ljudi poželeo da dobijem taj dar, da to sredim stanje u svom telu, da namestim to sve pršljeno je, znači ili da to dobijem ili da umrem, i tad sam dobio. Znači ljudi, ako nešto žele iz sveg srca, pa sigurno će uspjeti. Znači samo iskreno se moliti Bogu, tražiti, kaže kucajte i naći ćete, tražite i dobit ćete. To je to. Eto. Znači, Božja istina, ljudska istina, svako za sebe i naravno postoji, ajde da kažem, to je rezime, đavolja istina, u stvari to nije istina, to je u stvari laž. Zašto? Đavo je znači otpao od Boga i sad je njemu krivo, to je otprilike trećina tih nekih anđela prvobitnih otpalo i sad na to mesto, to savršeno nekog kruga zamišljenog Božeg, treba da dođu ljudi. I sad đavo, on je neprijatelj Božji, on sad uči ljude naopako. On ne voli da ljudi zamijene tu mesa, da budu Božji. Znači, đavo pravi nama probleme i to je ta neka treća istina, odnosno đavolja, da kažem, istina, odnosno neistina, laž. Eto, to je to. Gde smo mi sad tu? Znači, đavolja neistina, Božja istina, a mi smo tu, znači, između dobra i zla, opredeljujemo se. Znači, da ćemo biti bliže, što bliže Božoj istini, ili ćemo slušati, što kaže onaj glas nečastivog. To je naš zadatak u ovom svetu, smisao života i eto, koliko ko ima vere, koliko želi sebi dobro, svako neka rade po svojoj savesti, svi imamo znači svoju veru. Eto, to je to. Da, mogu još samo ovo, sjetih se sad. Recimo, imam svoju neki, kako da kažem, svoju neku, ajde da kažem, filozofiju tih religija. Znači, stvarno je, znači, pravoslavlje, znači, jedini je u pravoslavlju. Jedini je Sin Božji rekao, ja sam Bog, mene je poslao Bog Otac, to je vera i dao je svojim apostolima i ostalo. Znači, to je sigurno prava vera, pravoslavna. Međutim, što ne znači da sad ove sve treba daleko bilo poubijati i reći nemate i pojma, niti sad oni da ratuju, ne na naše Allah, ne. Znači, to je najčistija vera, sigurno, znači, to je ono kao kamenje u tegli od ove doktorke vere.
kamenje krupno, to je pravoslavna istina. Ovo šoder i ne znam, ovaj sitni pesak iz peščanika i voda, to su sve ostale religije i svi ostali ljudi, znači svi smo mi djeca Božja, što je Bog tamo, recimo da se rodi u toj veri, to dete, niko nije kriv, to Bog zna, znači Bog zna šta će s ovim svim narodom, mi svi treba da budemo u ljubavi, što kaže Vuk Karadžić, brat je mio koje vjere bio. Znači, to je zadatak nas i da se mi volimo, da budemo pošteni, dobri, da se poštujemo, a ne da se svađamo. Ako se sad svađamo, mrzimo, pa kako ćemo u večnosti? Ne možemo mi sad da promenimo sebe. To kad se preseče ovaj život gotovo, u kom se stanju bio, u tom ideš gore. Izvinjam se, malo sam odužio, ali eto, to je neka, da kažem, to je neko moje viđenje istine. Eto, znači, vera, ljubav, poštovanje, eto, sve najbolje svima. Pozdrav!